Dobro jutro, Alja. Mogu da vam kažem da ovu masku ne nosim zbog korone, već da se nekako svi nadamo da će Vukan, da će stići sva neophodna pomoć i da će on moći da ode na lečenje. Pa smo se mi ovako malo udaljili za svaki slučaj da on slučajno nešto da se ne bi dogodilo. Eno ga Vukan tamo kod svog tate Miloša Stojiljkovića, a imamo delimično lepe vesti koje glase kako, to će nam reći Vukanova mama Ivana Stojiljković. Ivana, dobro jutro. Kakve su vesti? Vi niste otišli jutros u Vranje, iako ste planirali, ostali ste ipak ovdje, iz kog razloga? Ovako, nakon uplate od sportiste koji iznosi pola miliona evra, prikupili smo oko 70% potrebnih sredstava, kontaktirali smo bolnicu koja je dala termina, to je 18. maj, imamo još 9 dana, do sada je prikupljeno 1.750.000 eura, nedostaje još 750.000 eura. Ja se nadam, uz Božju pomoć i pomoć humanih ljudi, da ćemo uspjeti da sakupimo iznos koji nam nedostaje, te da možemo 18. da odemo u Budimpeštu. Zbog toga se nismo vraćali u Vranje, kako ne bi maltretirali Vukana, jer je termin vrlo brzo. Mi smo primetili kako smo ušli u vaš stan ovdje da je Vukan izuzetno vesela beba, on nam se smejao do malo pre, da je baš raspoložen. Kako on sve to podnosi i vidimo nekako to lepo raspoloženje uprko svemu? Pa kad ne radi vežbice i kad mu nije teško, onda je baš raspoložen, dok je baš buran i bučan kad ga maltretiramo s vežbama, ali šta ćemo, to je za njegovo dobro. Baš je neraspoložan i u trenucima kada pokuša da izvede neki pokret, a to ne može, a inače ovako je pun volje za životom. Vidite koliko se smeje, koliko priča svakome, bukvalno svakome. I raduje se ljudima, to da, bukvalno, odmah se nasmeje, kad mu bilo ko priđe, on odmah osmeh. Mi se nadamo da će se on još više smejati. Još jednom samo da apelujemo, način na koji možete pomoći Vukanu jeste SMS poruka 1239 na 3030. Dakle, samo 9 dana je ostalo da bi se sakupio preostali novac koji iznosi 750.000 evra. Tako da mislim da posle ovog uključenja ne treba uopšte da se dvoumimo šta da uradimo. Dakle, 1239 na 3030 da pošaljemo poruku i za 9 dana da imamo novac na računu i da Vukan ode na lečenje u Budimpeštu. To se mi nadamo i eto još jednom apelujemo šta da uradite, da se pošalje poruka, tako da ćemo svi zajedno, nadamo se iskreno, uspjeti sve to da rešimo i da ćemo sljedeći put kada budemo došli ovdje da će biti sve kako treba i da će se Vukan još više smejati nego ovog jutra nama.